dan, poštovani gledalci. Roditelji su želeli da se bavi ženskim sportom i da postane odbojkašica. Međutim, od malena je bila tvrdoglava i istarala svoje do kraja. Zahvaljujući tome, sada ima uspešnu košarkašku karijeru koja će, sigurni smo, još da napreduje. Sa nama je krilni centar ženskog košarkaškog kluba Partizan, Branka Luković. Branka, u samo 4 dana, 2 utakmice, navikavate se polako na ovaj itekako dinamičan tempo. Prva je bila protiv Radničkog pobeda, pa kakvi su tvoji utisci? Prvo da vam se zahvalim na pozivu. Imali smo pauzu od mjesec dana. Prvo je bila reprezentativna pauza, zatim smo imali neke pozitivne slučaje korone. Nismo igrali i kad smo se vratili, krenuo je žestok raspored od 2 utakmice nedeljno. Prva utakmica protiv Radničkog je bila jako bitna za nas. To smo pobedili, zatim smo imali Vrbas koji smo nesrećno izgubili u poslednjoj sekundi, mada ja smatram da ćemo nastaviti da nižemo pobede. Protiv Radničkog, tvoj odličan lični angažman, 22 poena, 11 skokova, kako komentarišiš? Pa, ja bih prvo rekla da je to u stvari najbitnija timska pobeda, ja sam samo pomogla timu da dođemo do tog cilja. Vrba, spomenula si tu utakmicu, ušli ste u poslednju četvrtinu sa 10 poena razlike, međutim, nažalost, u samoj završnici nije se toliko dobro završilo, pobeda na poraz od pola koša. Koliko su bolni takvi porazi? Pa, mnogo su teški takvi porazi, moram reći, ali ušli smo, ja mislim, mnogo opušteno u poslednju četvrtinu, mislili smo da je to gotovo, vodimo 10 razlike, međutim, oni su nas iznenadili zonskom igrom u odbrani. Nismo se privikli, nismo se adaptirali tako brzo. Imali smo neke izgubljene lopte iz kojih smo trebali da poentiramo i na kraju nesrećno izgubili. Nije opravdanje, ali koliko je umor imao uticaja na ovaj poraz? Pa ima i toga. Ne želimo što tražimo opravdanja, ali imamo skraćenu rotaciju zbog nekih devojaka koje su sada trenutno pozitivne. Čekamo da nam se priključe, non stop nam neko fali, non stop je neku karantinu, zbog toga nam je smanjena rotacija. 6 igrača nam igra po 30-35 minuta, čak ja sam imala neke utakmice sa 38-39 minuta, stižu umor, ali uopšte ne bi da to bude opravdanje za bilo kakav poraz. Usled svih ovih nepredviđenih okolnosti vezano za koronavirus i za sve neizvesnosti, došlo je i do promene trenera. Uspevate li da se prilagodite na metode rada gospodina Ivića? Pa ja sam sa Slađanom Ivićem već sarađivala pre 6 godina kada sam bila u Partizanu, tako da sam ja upoznata sa njegovim radom i mislim da je meni bilo najlakše da se adaptiram zato što sam već ranije sarađivala sa njim, što se vidi kroz moje igre. Da mi prija njegov metod rada, a devojke polako ulaze u formu, jeste malo drugačije od onoga kako smo započeli sezonu, ali mislim, vidi se naše pobjede da to što Slađa radi da je dobro. Još jedna promjena, prešli ste sa Novog Beograda u Halo Master, je li imala ta novina uticaja na vašu igru i da li vam je pomoglo ili otežalo? Pa mislim da generalno nije, jer mi smo od početka sezone popodnevne treninge imali u hali mastera, prepodnevne u hali sportova, tako da nije to neka velika promjena, jer smo od početka sezone bili tamo, samo nismo igrali svoje utakmice. Rekla si da si pre ovoga bila u Partizanu, ovo je tvoj drugi angažman za Crno-Bele. Kako je došlo do saradnje po drugi put? Pa iskreno da budem, ove godine čak nisam ni planirala da igram. Zbog situacije sa koronom nisam imala želju da idem u inostranstvo. Međutim, čula sam se sa Bojanom Janković, našim sportskim direktorom, koja je meni bila kapitan pre 6 godina kad sam igrala u Partizanu. I došli smo na ideju da oni imaju mlad tim, da mogu da pomognem sa nekim svojim iskustvom i rekao sam što da ne, poziv Partizanu se nikad ne odbija. I za tebe je sjajna inostrana karijera, naročito u Španiji, ali šta je to što Partizan ima na šta nisi naišla nigde u Evropi? Pa to su sigurno navijači i ta podrška koju imamo. Pritom Partizan je veliki klub sa velikom tradicijom i velikom istorijom i mislim da to ni jedan drugi klub u Evropi nema.
Potičeš iz jedne sportske porodice, grobarima su naročito dobro poznati tvoj otac i brat Uroš. Marko je takođe navijač Partizana, nikada to nije krio. Jesu li ti oni usadili tu ljubav prema crno-belima? Pa ja mislim da jeste, da ljubav prema Partizanu sigurno potiče iz porodice. Tata je bio pomoćni trener i kada je bio pomoćni trener, on nas je vodio na svaku utakmicu. Ja, Marko i Uroš smo tačno imali svoje mesto u parteru, pored klupe, navijali smo od malih nogu i to se znalo da se navija za Partizan. Onda sam prešla ja, kasnije je bio Uroš u Partizanu i stvarno smo baš veliki navijači. Ne propuštamo ni jednu utakmicu, ali bukvalno bilo kog sporta. Da li je fudbal, da li je odbojka, da li je košarka, to utakmice se Partizan uvek prate. Kada smo pomenuli Uroša, videli smo da na zagrevanje izlaziš u duksu njegovog sadašnjeg kluba. Je li to neka taktika ili je samo slučajnost? Pa nije taktika, ali to je najveću podršku imam od Uroša. Pa. Često si dolazila na Partizanove utakmice dok je Uroš igrao za Partizan. Nedostaju li ti sada utakmice? Da, nedostaje mi svakako, ali to mi je san da s Uroš i Marko jednog dana vrate u Partizan, da budem ja tu i da navijam za njih sa tribine. Stvarno, prelepo. Da se vratimo na prvu košarkašku ligu. Očekuje vas utakmica 14. kola, gostovanje u Šapcu ekipi Duge. Šta možemo da očekujemo? Kakav Partizan u toj utakmici? Mi smo prvu utakmicu protiv Duge pobedili kod nas, ali svakako će nas očekivati jedna teška utakmica. Svako gostovanje je teško. Njima je otišao jedan glavni igrač na poziciji centra, tako da mislim da možda tu možemo da imamo neku prednost, ali svakako idemo na pobedu. Nema. Za kraj nam samo reci kakve su ambicije Partizana za do kraja sezone? Pa mi smo i dalje u toj trci za vrh tabele. Iako smo imali neke poraze koje smatram da nismo smeli sebi da dopustimo, i dalje težimo ka vrhu i mislim da ćemo top 8, mislim da nam je zagarantovan, ali jurimo da budemo možda u prva četiri. Hvala Branka, puno sreće u nastavku sezone. Hvala i vama na pažnji i ostanite uz TV Partizan.